Dragi gledaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije Zlatni tim. Mislim da je ovo najbolja najava za početak našeg današnjeg druženja, a ona glasi: rezultat nije sporan, strelac Drulić Gora. Drulo, pre svega dobar dan i dobrodošao u našu emisiju Zlatni tim. Hvala, bolje vas našao. Kako će se snaći danas i koliko je zapravo zahtjevan zadatak za tebe kao bivšeg proslavljenog napadača Crvene zvezde? Pa sigurno da je zahtjevan zadatak, zato što na ovoj tabli mnogo ljudi zaslužuje, ali nažalost samo mogu 11 da stanu. Da li možda otprilike znaš koga ćeš danas staviti u svoj zlatni? Pa ja sam napravio nekih 11 ljudi koji su prošli kroz istoriju Zvezde, koji zaslužuju da bude, ali opet da se nadovežem, mnogo ljudi zaslužuje da bude ovde, ali nažalost samo 11 mogu da izabere. Često i našim gostima predlažemo da uvedemo i rezervni igrač, makar klupu, da može taj spisak malo da se proširi, jer generalno u istoriji Crvene zvezde od 1945. godine pa do danas mnogo dobrih igrača je prošlo. Mislim da bi samo iz tvoje generacije, iz tvog perioda u Crvenoj zvezdi moglo da se probere 11. Slažem se. Da li si za to da počnemo, odmah da krenemo od golmanske pozicije, ali naravno moram da te pitam na početku, ovo je neka standardna formacija, da kažemo od engleske neka kolevka futbala, 4-4-2 sistem igre, da li bi želao da promeniš to na početku? Pa ja bi samo malo promenio, umjesto 4-4-2 neka bude 4-3-3. 4-3-3, da, može. Znači 1-4-3-3. Nešto ofanzivnije, ja sam mislio da ćeš možda ostaviti dvojicu napadača kao ti, Pjan. Pa neću, zato što će biti taj fiksni napadač, više će biti ljudi koji možda defanzivno ne bi nešto publika uživalo u tome, ali ofanzivno sigurno će da uživa u imenima koje će biti ovdje. Sigurno sam i da će naši gledalci uživati u sklapanju ovog zlatnog tima, pa hajde da krenemo od golmana. Može. Da vidimo igrača koji imamo na golmanskoj poziciji. To su Vladimir Beara, Srđan Mrkušić, Ratomir Dujković, Ognjen Olja Petrović, Boško Kajganić, Aleksandar Stojanović. Potom Steva Stojanović, Vladimir Dješljenković, Zvonko Milović, Milan Borjan, Ljubomir Lovlić i Mirko Stojanović. Ovo je 12 golmanskih imena koje su zaista obeležile klubsku istoriju Crvene zvezde. Drulo, za koga će se ti odlučiti? Ja ću opet da se izvinim svima koji su na ovom spisku, naravno i posle po svim linijama tima. Ja ću svima da se izvinim, ali mogu samo jednog da stavim. Ja sam odabrao Zvonka Milovića. Izvoli, Drulo, možeš da upiše slobodno Zvonka Milovića na poziciji golmana. Moje obavezno pitanje je zašto je baš Zvonko na poziciji. Pa evo, ja sam imao tu čast da sa Milojem delim slačionicu, igrali smo zajedno u Belgiju u Lokerenu. Fenomenalan, prvenstveno fenomenalna osoba. Za golmanske kvalitete to neću da komentarišem, zato što je to stvarno bilo na jednom velikom i visokom nivou. Kako bi ga možda upisao u tri reči da probaš Zvonka? Ovako, prvenstveno kao čovjek dobar, pošten, u stvari predobar, mnogo pošten i mnogo veliki profesionalac. Ja sam uveren da je tako. Gledao sam dosta snimaka dok je bio na golu i vidio sam njegove sjajne intervencije. Pretpostavljam da se čujete verovatno i dan danas. Viđamo se, čujemo se povremeno. Idemo da sklopimo defanzivnu liniju. Krećemo od pozicije desnog beka. Nakon Zvonka Milojevića vidjet ćemo ko će biti u defanzivnoj liniji ispred bivšeg golmana Crvene zvezde. To su Vladimir Durković, Milovan Đorić, Zlatko Krmpotić, Zoran Jelikić, Duško Radinović, Ivan Dudić. Potom Pavle Ninkov, Branko Stanković, Tomislav Milićević, Risko Vidaković, Bratislav Živković i Dušan Basta. Pa evo, ja sam odabrao Čika Tomu, veliko poštovanje Čika Tomu Milićeviću, čovjeka koji me doveo u Crvenu zvezdu i koji se izborio da na neki način budem to što jesam. Izvoli, Drulo, možeš naravno da upišeš Tomu Milićević na poziciji desnog beka. Ja moram da te pitam, da li pamtiš kako je to izgledalo kada se ti stigao u Crvenu zvezdu i taj prvi možda susret sa Tomom? Pa kako ne? To je, znači ja sam imao nekih 15 godina. Čika Toma je došao u moje selo u Prahovo da priča sa mojim roditeljima. Brzo smo se dogovorili. Ja sam se priključio ekipi 1. avgusta 1992. godine. Pretpostavljam da pamtiš taj dan kako je izgledao. Pa taj dan kao taj dan mislim da je bila kiša i malo mi je sve bilo čudno, zato što ipak ja dolazim iz jednog malog sela, dolazim u Zvezdu, dolazim u nešto ozbiljno i do tada sam ja uvijek trenirao na travi. Nikad nisam trenirao na šljaci i to mi je bio prvi susret sa šljakom. Toga se je, ono, prvi udarac mi je bilo, aha, šljak, šta je to, ovo je sve novo za mene.
Ali dobro, brzo sam se prilagodio. I koliko je Čuka Toma imao možda ulogu na tvoj proboj do prvog tima? Pa, prve dve godine je Čuka Toma imao ulog zato što je on konstantno bio moj trener. Samim mojim dovođenjem i pravljenje naše generacije koje nas je posle tri godine preuzeo Pižon, veliku ulogu je imao u tom mom fudbalskom rastvu i napredovanju. Idemo na centralne bekove da vidimo dvojicu stopera koje Goran Drulić može da izabere u svom zlatnom timu. To su Vladica Popović, Nikola Jovanović, Vladislav Bugićević, Boško Đorovski, Marko Elsner, Miodrag Belodedić, potom Ilija Najduski, Goran Đorović, Goran Bunjevčević, Nemanja Vidić, Miloš Degenek, Ljuba Spajić i Mihalj Keri. Pa evo, ja sam se odlučio za gospodina Miodraga Belodedića da ne pričam sve znamo ko je šta je. Jednostavno imao sam tu čast 2001. godine da budem akter tog prelepog događaja 10 godina Barija ovde i imao sam tu čast da malo popričam sa njim. Što se tiče fudbalskih karakteristika, to neću da pričam i evo imao sam tu čast da, evo, da ga stavim na svoju listu. Može, Miodrag Belodedić na poziciji desnog štopera. Kakvi su bili tad dueli na toj utakmici sa... Pa bili su prelepi. Ima anegdota tu. Sećamo se da smo u jednom trenutku igrali smo Pijana i ja u špicu i da nam je, da je Ilija rekao da li došlo lopta kod mene ili kod Pijane, da bi digao atmosferu kao nekada, da će odreagovati onim njegovim čuvenim startom. Da. Došla je lopta kod Pijane, Pijana se samo malo sklonio unazad i onda je Ilija ušao da u tu loptu, onda ceo stadion je se digao na noge, kako je to bilo prelepo. Pretpostavljam da su nakon 10 godina ta čuvena zvezdna generacija jednostavno na terenu igrala isto toliko dobro kao i pre 10 godina, pretpostavljam. Mogu da kažem da jesu. Znači, bilo je fenomenalna atmosfera, ambijent. Dole na terenu, mislim, nama je bila velika čast gledati te ljude, imati ih na metar od nas u zvezdinoj opremi i setiti se 10 godina unazad kako je to bilo. Čuvaš nešto sa te utakmice možda? Ja nemam ništa. Ja inače slabo sam čuo i dresu i to makom imaju moju... Prepostavljate, ljudi dosta pitaju za tvoje dresu. Da, nemam svoje dresu. Ostavio sam možda par dresu, imam za svog sina i to je to. Ko će biti pored Belodedića? Evo, to je gospodin Goran Bunjevčević. Bunja, snimali smo zajedno emisiju Utakmica života dole na atletskoj stazi Marakane i baš izabrao si utakmicu protiv Lestera. Da. Bunja ti je tu asistirao. Koliko ti je Bunja namestio golova, da li možda se sećaš i kako ga ti pamtiš? Pa Bunja, u suštini sve te, ajde da tako kažem, važne golove mi je namestio Bunja. Da li je to tako ispalo, ali jednostavno Bunja mi je namestio te važne golove. Ne znam kako da objasnim, jednostavno, to je bila takva neka vrsta saradnje. Svi smo imali neku saradnju, sve to dolazilo iz nekog treninga. Sve se to radilo na treninzima i to je sve neko gledalo, posle dolazilo na utakmicu. Ne znam kako da kažem, pričam malo sa malo tugom u sebi, zato što izgubili smo jednog velikog čoveka i jednog velikog prijatelja. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam ga imao kapitene, što sam ga imao kao druga u ekipi. Apsolutno se slažem, Drulo. I meni je Bunja jedan od dražih igrača u Crvenoj zvezdi, pogotovo iz vaše generacije. Hajde da sklopimo ovu defanzivnu liniju i da vidimo ko će biti na poziciji levo beka. Od ponuđenih fudbalera tu su Žika Jeftić, Sloboda Marović, Dragoslav Stepanović, Mile Jovin, Siniša Mihajlović, Nenad Lalatović, Miljan Zeković, Goran Vasilijević, Mitko Stojkovski, Aleksandar Luković i Petar Krivokuća. Ja sam se opredelio za gospodina Mihajlovića. Mislim da tu nema dileme. Da. Siniša Mihajlović na poziciji levo beka. Koliko znamo o Siniši, pored njegovih velikih rezultata na terenu, možda u privatnom životu, da li si imao mogućnost da ga upoznaš? Da, pa ja sam, moji prvi počeci, da tako kažem, u repstaciji, su bili ti kada je Miha bio kapiten. Imao sam veliko zadovoljstvo da je on bio tu otprilike pred kraj karijere, i da on nas te mlađe uči nekim stvarima šta nas čeka kroz život. Mogu samo da kažem da kapa dole čoveku, kakav je bio, kakav respekt, kako se ponašao. Posle toga
kontakt i životi su nam se odvojili, što je i normalno. Nisam imao tu čast da više se čujem sa njim, ali evo mogu da kažem to vezano za moj početak u reprezentaciji tadašnje Srbije i Crne Gore. Da li je Mika bio tako pozitivno prgav kako ljudi govore? Jeste. Znači, znao je kad treba da uzvikne, znao je kad treba da te hrabri, znao je kad treba da te grdi. Znači, uvek imao pravu dozu kaca kako prilaz, kako treba da se postavi prema tebi, da li treba da bude mekši, da li treba da bude tvrđi. Znači, fenomenalno kako je to mogao, kako je to znao da izbalansira. Idemo na vezni red, biramo defanzivnog vezna u ovoj formaciji 4-3-3, da vidimo igrača koji imamo na poziciji defanzivnog veznog futbolera. To su Vojislav Melić, Zoran Žota Antonijević, Miroslav Pavlović, Staja Nikolić, Slavolju Muslin, Vladimir Jugović, potom Refik Šabanadžović, Dejan Stanković, Lazar Tasić, Petar Baralić, Đorđe Milovanović, Milan Janković. Ja sam se opredelio za Deksu, za Dejana Stankovića. Iz više razloga prvo ću da zapišem, pa ćemo... Spomenuo si i Deksa, to mu je bio nadimak u to vreme. Pa Deksa i ja se znamo, znači on je od njegove 14. od moje 15. godine. Prošli smo tu omladinsku školu zajedno. Imali tu sreću da posle toga igramo zajedno u prvom timu Zvezde. Veliko je to normalno drugarstvo, čak se u nekim situacijama vidio kad sam ja imao jedan mali peh, a kad se ono praštao od Marakane, da je izneo dres sa mojim prezimenom tu, trebao sam i ja da budem akter. To je utakmica protiv Udineze. Da, trebao sam i ja da budem akter tu, ali na kraju nisam, zato što sam imao mali peh, imao sam udes. Tako da, šta reći o Deksiner? Veliko ime... Možda neka zajednička priča iz tih nekih mlađih. Ima ih puno, ali nećemo baš sad sve o tome. Ali stvarno ih ima puno. Mnogo smo vremena provodili zajedno. Važno. Idemo dalje da sklopimo vezni red, da vidimo koga imamo na poziciji centralnog veznog igrača. Ko će biti to pored Dejana Stankovića u zlatnom timu Gorana Drulića? To su Dejan Rambo Petković, Nebojša Krupniković, Nenad Milijaš, Rajko Mitić, Marko Marin, Rajko Janjanin. Potom Dragoslav Šekularac, Jovan Kulejačimović, Mladimir Petrović Pižon, Dragan Stojković Piksi, Dejan Savićević, Robert Prosinečki, potom Cvjetin Blagojević, Dušan Maravić i Nenad Maslovar. Ovdje ima zaista dosta igrača i teško... Mnogo igrača i mnogo velikih imena. Znači, veliki respekt za sve. Ja sam se opredelio za Dragana Stojkovića Piksija iz mnogo, mnogo, mnogo razloga, u svo dužno poštovanje svih ovih ljudi koji su ovde. Tako da... Piksi, pored Deke, na to da kažem, poziciji desne polutke. Pa, pre nego što smo krenuli, rekao sam da možda ovih 11 ljudi koji sam ja stavio ovde, defanzivno nisu nešto, ali ofanzivno publika bi se nagledala. Uživala bi u čarolajem ovih ljudi. Koliko, da kažem, dugo prošlost seže poznanstvo sa Piksijem? Koje vas priča povezuje? Pa, ja sam... Na veliko zadovoljstvo moje, otprilike, možda moji prvi koraci u prvom timu. Mislim da je Vladimir Petrović Pižon bio tada trener. Piksi je tada došao iz Japana, to je, mislim da je kraj karijere. Trenirao je sa nama i to su pre bilo dve svlačionice. Mlađi su se skidali u jednoj, stari u drugoj svlačionici. Ja se skidao tu, što je normalno, u drugoj svlačionici. I onda je Piksi... Ja se sećam tog prvog momenta kada je on se skidao. Ja sam samo stajao da on završi, da ja mogu da prođem. On se tako ponašao prema nama, mlađima, kao da nas zna ceo život. Mislim, to samo govori o tome kakav je čovjek veličina. Evo, to je to. To sa tim mogu da... I velika harizma koju posjeduje. To je takva priča, to je tako ljubazno, prijatno, da svaki put doći da pomogne. Pretpostavljam da je i veliki šok bio na terenu kad ste ga videli sa loptom. To je magija. Magija. Ko je pored Piksija i Dekija u ovom timu trojice beznik, da kažemo, 4-3-3? Dejan Savićević. Dejo, takođe jedan mađioničar sa loptom. Bravo, baš tako. Takođe, delili ste teren jedno vreme zajedno i slačonicu. Bravo. Dejo je isto završavao karijeru. Dejo je posle, ako se dobro sećam, posle Austrije iz Beča, ili Rapid, nisam siguran o kojem, mislim da je Rapid, završio karijeru u Zvezdi, tih 6 meseci smo delili slučionicu, da tako kažem, na veliko, veliko zadovoljstvo. Onda smo shvatili
jednostavno zašto ga i zovu tako kako ga zovu genije. Zato što uvek ide anegdota, bili smo u Italiji na pripremama i igrali smo prijateljske utakmice, sad on kaže meni pijani, kaže, vaš je samo da se krećete. Lopta će vam doći. Znači, vaš je samo da se krećete i samo budite spremni da će ta moja lopta doći. Stvarno, tako je bilo. Mislim, naše je bilo samo da se krećemo, što bi rekli, lopta ima oči. Mene deo neodoljivo, kad sam gledao snimke, podsjeća na današnji stil, recimo Mesija, kako igra. Gledao sam i čak derbi kada se vratio, tačno je snimak derbija kada se vratio u Zvezdu, isto je odigrao kao da ima 20 godina kao na početku. To je derbi koji sam ja malo na neki način pokvario. Vodili smo 2-0, pa sam ja dobio crveni karton negde pred kraj prvo polovremena, pa su oni izjednačili na 2-2. I to je jedno životno iskustvo, jer sam shvatio jednu veličinu takvog čoveka koji me mnogo iskritikovao, da bi na kraju i rekao da mi se desilo to iz nekog neiskustva, da ne radim više to, i stvarno mi je dosta pomoglo. Čini mi se da na ovom spisku koji smo malo pre vidjeli bio još jedan fudbaler koji bi želeo da se nađe na tom tačnije timu, odnosno spisku, a to je, možda da nam otkriješ, ko će igrati na poziciji levo krila? Na poziciju levog krila sam stavio, pošto smo pričali da svi do sada, koje je već stavio, to je Vladimir Petrović Pižo. Ja nisam imao tu čast i to zadovoljstvo da ga gledam, ali sam imao tu čast i zadovoljstvo da mi on bude trener. Iz treninga, iz igre sa nama, dok sam ja bio mladinac, mogao sam samo da zamislim kakav je on bio u mojim godinama. Ako je tad bio verovatno vrhunski. Da, u tim godinama kada je on trenirao sa nama, kako je to sve lagano, kako je to izgledalo, mogao sam da zamislim kako je to bilo kada je bio u mlađim godinama. Hajde da upišemo i Pižona na poziciju levo krila. Kakav je bio kao trener neki prvi susret sa njim? Da li može da se setiš možda? Pa mogu da kažem da u početku nisu baš najsjajnije bile, zato što jednostavno on kao trener je hteo da napravi veliki respekt, da se napravi da mi ne odemo ni levo ni desno, nego da znamo šta nam je cilj, da radimo, da je on tu da pomogne nama. Mi smo jednostavno napravili takav neki odnos da je se znalo ko je trener, šta smo mi, šta smo igrači, i to se održavalo. Imao sam tu čast da me trenira, mnogo sam toga. Ja sam od svakog trenera ponešto naučio. A mogu da kažem da se od njega dosta toga naučio. Da li možeš nešto da izvojiš posebno što si naučio od njega? Pa evo, ostajanjem, pošto tada sa njim je pomoćnik bio gospodin Mile Jovin. I ja levu nogu sam mnogo slabo koristio. Ja sam non-stop ostajao sa Čika Miletom i levu nogu, i levu nogu, i levu nogu. A Tapiki me je naučio mnogo kretnje. Znači, naučio me kako da komuniciram sa svojim igračima, da oni uvek znaju kada se ja krećem ili u toku priče. Pričao mi je da dok sam omladinac mogu na neki način da komuniciram sa svojim saigračima. Ali ako sutra presta budem imao sreću da igram na Marakani pred 50-60 hiljada ljudi, mnogo je teško da uđem u komunikaciju. Znači, mojim telom, govorom tela moram da kažem da ću u prostor, da ću u noge. I onda to sve dolazilo kroz trening i ja sam pokušavao da kažem svojim saigrače kako, kada se krećem, šta radim, da li ću da tražim dubinu, da li ću da tražim loptu u noge, i nekako sam uspeo da usaglasim i da napravim taj balans. Mada, ljudi kažu da se dole, kako ja kažem, u rupi ne čuje. Verujte mi, sve se čuje. Sve se čuje. Sve se čuje. Otkrio sam na malo tajno drulo. Da vidimo ko će biti na poziciji desnog krila. To su igrači koji su ponuđeni, naravno, Cole Janković, Stanislav Karas, Miroš Šestić, Dragiša Binić, Bora Cvetković, Perica Ognjenović, potom Aca Aranđelović, Tikomir Ugljanov, Nikola Stipić i Ivan Ačić. Evo, ja sam se opredelio za Pericu Ognjenović. Imao sam opet tu čast da igram sa njim, bio mi je kapiten i čovek koji je malo treba pričati o njemu, zato što je njegova doba, njegove igre na Marakani su mnogo toga pokazali. Perica Ognjenović na poziciji desnog krila. Drulo, ti si otišao direktno iz Crvene zvezde u Španiju. Kako je tada bilo vidjeti da jedan fudbaler Crvene zvezde direktno ode u kraljevski klub poput Real Madrida? Mislim, ja bih volio da svako na svetu doživi tako nešto.
to što je doživio Perica, mislim da to retko koji igrač možda doživi. Doživili su pre toga da kao ideja ode u Milan i tako u velike klube, ali ne znam, ja sam u Španiji bio, tamo i dan danas živim. Real Madrid je Real Madrid. Barcelona i Real Madrid su najveći klubovi u Španiji. Veličine. Perica je također bio jedna od, da kažemo, zvezda posle nešto duže vremena, da kažemo, od Barija. Bilo je svakog igrača Crvene zvezde koji su imali status zvezde u klubu, ali Perica je jednostavno odskočio, da kažemo, u tom nekom periodu. Pa jeste, zato što ja sam bio mladinac kada je Perica došao u prvi tim zvezde. I mi smo jednostavno volili tako, pa da ne kaže sada, ne budem baš da smo svaki trening prvog tima gledali, ali 2 do 3 treninga u toku nedelje. Plus utakmice, sigurno. Ne, utakmice da, to zato što smo isto kao i sada današnje deca skupljali lopte. Da. To je bilo ono maltene tuče ko će da skuplja lopte, bravo. Ali smo voleli kao ekipa, cela ekipa posle treninga, tako smo nekako pričali sa trenerima da nam naprave trening, da nastave neko vreme, da ne bude u isto vreme kao prvi tim i onda posle treninga spustimo se dole, pošto u to vreme je restoran gde smo se mi hranili bio odmah pored. Zvao se Crvena zvezda, gde je sada ideja. Aha. Bio je tu restoran, zvao se Crvena zvezda i mi smo zvezdini igrači tu ručali. I onda odgledamo trening prvo tima i onda odemo na ručak. I ja se sećam, Perica je bio, svi su rekli, ko je ovo mali, svi bili krupni. I seća se anegdote, došao i sad pita, Aca Kristić pita kao, ko je ovo, pa kao sad ćemo da vidimo. U jednoj igri je on već jedno 3 puta Acu Kristić zalomio. Onda je Aca Kristić rekao da ne može sa gumenim kramponima da ga prati, pa je tražio od Stoleta ekonoma da mu donese aluminijumce. Perica je radio šta je hteo. Ja sam posle imao čas da igram sa njim i da se sam uverim zašto je on sve, šta sve možda uradi. Mislim, u svo dužno poštovanje svih ljudi, svih nas i sebe mogu da stavim tu koji sam prošao kroz Crvenu zvezdu, malo igrača je bilo koji je mogao da zalomi ceo stadion kao Perica Mljanović. Pošteno. Znači, ponekad se nije znalo gde ide i sam on, ali u njegovoj lomljavini po 5-6 puta u prostoru, u možda sad sve manje ima, da, u punoj brzini, sve manje i manje imamo takve tipove igrača kao što je bio Perica Mljanović. Drugo, mi smo već upisali igrača na levom krilu, vidjet ćemo svakako spisak igrača koji mi imamo ponuđeno. Sigurno to ima dosta imena koji bi mogli se naći potencijalno na ovom papiru. To su Dragan Džajić, Srba Stamenković, Srebrenko Repčić, Mitar Mrkela, Ilije Ivić, Alfardu Ben, potom Andrija Šećerov, Branislav Vukosavljević, Anto Rudinski, Milorad Ratković i Jovan Stanković. Mi smo već postavili pižone na poziciji levog krila i ostaje nam samo centarfor da sklopimo ovaj idealni tim. Hajde da vidimo odmah i centarfora. To su Kosta Tomašović, Bora Kostić, Vojin Lazarević, Dule Savić, Zoran Filipović, Mirko Đurovski, potom Darko Pančev, Darko Kovačević, Ritmo Bojači, Jovan Jezerkić, Mihajlo Pjanović, Nikola Žigić, potom Steva Ostojić, Marko Pantelić i Zdravko Borovnica. Evo, ovo, sama ova lista govori kako su ovo sve imena. Znači, ja ne znam šta da kažem, ali evo, ja sam se odvojio na i opredelio na čoveka koji je igrao sa mnom i koji je mene, pored toga što sam ja bio njegov saigrač, oduševljavao svaki put kada igrao. To je Mihajlo Pjanović. Pjana, najistoreniji u zlatnom timu Gorana Drulića. Drulo, koliko se i dan danas možda čuje sa Pjanom? Čujemo se, viđamo se povremeno. Ja imam sad tu malu čast da mu treniram sina. Lepo je to, stvarno. Proveli smo tri godine, prelepe. Mnogo je dana, mnogo je noći provedenih zajedno. Imali smo tu čast da delimo konstantno, da delimo teren. Ja sam samo nekih te jedne godine bio povređen kada je on imao malu zamenu u odnosu na mene, došao tu Branko Jelić, došao Stevanović, pa je sa njima tad u tom periodu delio teren. Posle se ja vratio, posle smo, što bi rekli, ono, i ovo na novo, vratili smo se na staro, smo se vratili. Malo je šta reći o čoveku koji
od ničega nešto napraviti. Možda se sjetiš neke zajedničke akcije na terenu ili bilo čega, neke zanimljive anegdote, priče koje vas veže onako posebno, koju pamtiš? Pa ovako, mnogo je trenera pravilo problem za Pjanu, zato što Pjana u tom nekom periodu smo shvatili mi kao ekipa da Pjanu treba da malo spustimo defanzivno, da se ne troši previše defanzivno, da bi imao svežinu vezano za završnicu. Doduše, mi smo to svi kao ekipa prihvatili. Zašto? Zato što sama činjenica da Pjana u toku godine potpisuje od 20 do 25 golova fiksnih, da. Naše samo da radimo za takvog golgetera. Mi smo svi kao ekipa prihvatili to, treneri prihvate to i onda to je i neki lanac ili neki voz koji je išao unapred. Po tebi, da li ste vas dvojica jedan od najboljih tandema Crvene zvezde? Pa ja ne bih rekao tako, taman posla. Mislim, sav respekt svih ovih ljudi, svako je imao neko svoje doba, mislim da smo funkcionisali dobro, da je svako od nas dvojice radio to što najbolje zna, podudarali smo se, prihvatili smo jedan drugog takav kako je, kad je on trebao meni da pomogne, pomagao, kad sam ja trebao njemu da pomognem, pomagao sam, i tako da nikad, što je najbitnije bilo, između nas dvojice nikad sujete nije bilo i nikad nije bilo egoizma. Eto, to mogu da kažem. Ne mogu da kažem za neko doba gdje ja nisam igrao, ali nas dvojice nikad jedan prema drugome nismo bili egoisti. Drulo, za kraj nam ostaje samo trener koga će se zabrati da predvodi ovaj tvoj tim. Pa ovo, pošto smo rekli i stvarno, opet sad vraćamo se non stop na poštovanje svih ljudi koji su prošli kroz Crvenu zvezdu, ja se opredelio za gospodina Muslina zato što bio mi je trener, došao je sa nekom drugom idejom ovde i pokazao nam kako sve može da se postigne radom. Sve može, čak i kad nije najbolje išlo, uz rad smo se dizali, došli do toga i usavršili nešto novo. Doneli smo nešto novo u srpski futbol. Možeš upisati u gornji levi ugao slobodno Slavoljub Muslin, da, na poziciji trenera idealnih 11 od strane, da, Gorana Drulića. Drulo, za kraj, naravno, tvoj potpis nam ostaje kao pečat ovom zlatnom timu. Može slobodno da se potpišeš. I naravno, sačuvat ćemo par pitanja za kraj. Naravno da te pitam, kako ti je bilo danas u emisiji, koliko ti je bilo teško i neka poruka, ajde, za kraj za ovih idealnih 11. Meni je uvek zadovoljstvo da gostujem u vašim emisijama. Prvo to, ovo je stvarno veoma teško, zato što samo činjenica svih ovih ljudi koji su bili na spisku, a nažalost ima ih još mnogo, mnogo više pored ovog spiska, ja sam izabrao ovih 11 jer mislim, ali opet uz respekt svih ovih ljudi koji su bili na ovom spisku. Za kraj, naravno, moram i da te pitam i da ti poželim, naravno, sreću u tvom novom zanimanju, u trenerskom poslu. Volio bih jednog dana, ako zaživi ova misija, da kažemo za, ne znam, 20 godina dođe neko dete i kaže, mene je Goran Drulić u ovim idealnim 11 dao nešto svoje dok sam bio u omladinskoj školi za prvi tim Zvezde. Pa meni će biti veliko zadovoljstvo ako bude došlo od toga. Drulo, hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Vidimo se na stadionu, naravno. Razgovarat ćemo još dosta zanimljivih tema i još jedno mnogo sreće u trenerskom poslu. Hvala vam puno. Dragi zvedavši, kao što smo rekli i na početku emisije, mislim da je najbolja ista i odjava da bude rezultat nije sporan, strelac Drulić Goran. Veliki pozdrav i prijatno.